Evo, sa nama novo i možemo reći Stoja Žurci i Lidija. Ćao, Lidija. Ćao, čao. Evo, malo pre pominjem Stoja, kaže, to je moja dugogodišnja drugarica, družimo se već 20 godina. Da, 20 godina. Da. Večeras si kao podrška. Naravno, ja sam o njoj uvek podrška. Da, koja ti je pesma njena, znam da ima mnogo, ali kao neka, neka koja te najviše pogađa? Moje srce ostariti ne sme. I neće. I neće nikako. Da, da, ni tvoje, ni Stojina. Nikako, ma ne damo se. Da. Kako? Nekako sam ja rekao da je Bela Ciganka možda hit u zadnjih 10 godina, sigurno. Ne znam šta ti kažeš. Ja kažem, ja ih pevam na mojim, ja je pevam u stvari na mojim nastupima minimum 5 puta. Da. Što se tiče, mada je ona lepo mene, ne da kažem ispravila, ali rekli i Bela Ciganka i mnogo nekih lepih pesama ima, kada bi krenuli da je nabrajamo, to će trajati. Tako da, što se tiče balada, ima taj neki glas, ali nekako je meni, što se mog ukusa tiče, više za te ritmične pesme, za neko mešanje, što bi rekao. Zna ona dobro da otpeva mnogo, mnogo, mnogo lepo neke balade. Da. To inače publika i prepozna, ali u principu ona je to. Da. Ovo što ona radi, to ljudi vole i to je prosto tako. Ja, svi znaju po tim brzim pesmama, ako ćemo da pomenemo Splavove, pa ona je s tobom samo seksi. Jeste. Ne znam, kad bi mi rekla, reci mi neku baladu od Stoje, ne mogu da se setim. Pa, ima, umri! Umri! Da. Dobra, dobra. Da, kako nije. Da. Ti pevaš Belu Ciganku i šta još pevaš, na primjer, od Stoje? Pevam samo, pevam, mislim, ček se setim. Sa malenog splava, pored Dunava. Dobre! Hvala ti puno i zovi nas kad je ovako neko veselje. Može, naravno, zovem. Dolazimo da te snimamo. Pa može. Se vidimo, da pijemo, da se zezamo. Ajde, hvala ti puno. Hvala i tebi. Ćao.